Hristos Vaskrse. Danas kada ovo snimamo je prvi dan Vaskrsa. I mnogo je radosti u našoj kući i mi smo odlučili da je podelimo sa vama na onaj način koji je mi imamo. I odlučili smo da to bude serija emisija o našoj tradiciji ili bolje rečeno o predanju. O onome što su naši stari prenosili s kolena na koleno da bi se sačuvalo do danas. A nije se sačuvalo zato što je bio jedan red socijalistički, da ne kažemo komunistički, pa se prekinula nit između starih generacija i nas danas. Naša dužnost je da prenesemo našoj deci ono što znamo i to od reči do reči, da se to predanje, sve to predanje kad se govori o Bogu, ne bi skrnavilo. I evo počet ćemo, šta smo mi to tradicionalno pripremili. U našoj kući se posti svaki post i svake srede i petak i vrlo strogo. Pritom se ide redovno u crkvu, a to znači da smo ovog posta išli 4 puta nedeljno, sredom i petkom na liturgiju Peđeosvećenih darova i subotom i nedeljom na redovne liturgije na koje i inače odlazimo. Kad se molite i kad ne jedete, a postoji pre svega gladovanje uz dozvolu lekara i sveštenika, se ništa ne radi na svoju ruku, prirodno je da se nećete najesti na Vaskrs zato što to može da bude opasno. I mi smo odlučili za današnji dan da pripremimo jedno staro srpsko jelo koje će uneti belančevine koje su falilo tokom posta, a koje će se i vama dopasti. I ja ću vam sada to ukratko reći, a vi ćete sami, ako budete hteli, ako vam se bude dopalo, pripremiti na svoj način. Šta je to? To je meso koje je pečeno mi to zovemo kamen, a to je mleveni kamen u selu Zlakose koji se pomeša sa zemljom, ispeku se sudovi i onda se u tome sve peče ili kuva. Dakle, ovde je meso koje smo pekli, a ovde je ono što ide uz meso. To je kopriva sa pasuljem. Ali ne znam kako bi to jelo vaskršnje bilo da nije jedne poslastice koja se zove kozji kajmak. I to se pomeša. Da ne bismo imali probleme sa stomakom, mi ćemo u ovu našu koprivu dodati malo izmrljane nane i jedno 100 grama kajmaka. Kajmak inače može da se kupi, taj fantastični na Kalenićevoj pijaci kod Anke, koja je iz okoline Vršca i koja ima najbolji ovčji i kozji asortiman, što bi se reklo. Dakle, to se pomeša i bude prilog uz ovako jelo. I mi smo to tako planirali. Išli smo u 5 u crkvu, bilo prvo jutrenje, pa onda liturgija. I onda smo došli kući i tamo kad smo pomislili da ćemo nešto da jedemo, ja sam se odjednom setila da bi valjalo uzeti taksi i hitro otići u Topčidersku crkvu da našu vaskršnju radost podelimo sa ocem Vladom Markovićem koji je tamo starešina, jer mi mnogo volimo oca Vladu, a čini mi se da on voli ne samo nas, nego sve ljude ovog sveta. I Darko, moj sin, Darko Nikolić, koji je novinar i koji je napisao knjigu Gvozdeni puk i koji deli, stavio jednu knjigu u torbu i mi smo brzo otišli nekako do te crkve na kraj liturgije, one od 9. Tamo je Darko našao, to je moj sin, našao Mihajla Medenicu i dao mu tu knjigu. To je bila velika radost jer to su ljudi koji slično osjećaju i slično misle, pišu kako misle. Ali šta se tamo desilo? Tamo nas je otac Vlada pozvao da malo prezalogujemo posle liturgije i umjesto naše koprije mi smo jeli pečenja jagnjećeg, što inače nismo planirali. I zašto smo spomenuli Vladu Markovića i zašto mi njega volimo? On je sekretar VDS-a. VDS je Versko dobrotvorno starateljstvo Srpske pravoslavne crkve, Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke. Ona hrani nekoliko hiljada ljudi koji nemaju šta da jedu. Narod to daje tiho, to se ne reklamira, niti je jedan patrijarh dozvoljavao da bude reklame. Ali naše je, ako molimo Boga na Vaskrs, ako smo Srbi, ako išta nešto znači to što smo pravoslavni Srbi, to je da budemo milostivi, jer tek onda imamo pravo da bodimo Boga da bude milostiv prema nama.
Ne možemo mi da prođemo pored prosjaka ispred crkve, a tamo smo isporučili spisak želja Bogu. Pa to tako ne ide. Bog nas čeka kad izađemo iz hrama. Prema tome, ovom dole ispod napisat ću ja koji je žiro račun ili PayPal i već kako se VDS-u plaća i svakog meseca možemo da uplatimo 1 evro. To je 117,5 dinara za nas odavde i 1 evro zna se koliko je u svetu. I to je naša milostinja svakog meseca. Nas ima 5, 6, 7, 8 miliona, ne znam koliko nas ima. Svako po evro mesečno neće biti gladnih u Srbiji. To je jedna stvar. Ali to je Beograd. Beograd i sam može donatorstvom da pomogne VDS i da proslavimo ko ljudi ovaj Vaskrs. Ali postoji nešto što je Srbija i u Srbiji postoji mnogo onih koji bismo mogli da pomognemo. Ja sam doktorirala na pravoslavnoj temi, ali na ekonomiji. Moja tema se zvala Verski turizam i Srpska pravoslavna crkva i čini mi se da sam prokristarila celu Srbiju, čini mi se samo, jer uvijek ima nešto novo. Danas bih htjela da vas pozovem da pomognemo jednom svešteniku koji brine više od 30 sela i koji apeluje da nam se pomogne da sačuvamo jedan hram iz 16. veka. Mnogo mi se dopada taj sveštenik, mnogo je toga oživeo. Danas imamo oko 250 pričasnika. To je mnogo i u našoj crkvi u Beogradu nije bilo toliko, ali bila je rana zora. Ukupno je sigurno bilo duplo više samo u jednoj crkvici. A taj čovjek je sam pozvao ljude da priđu Bogu. I sam brine o jednoj crkvi koja je 16. veka. O tome ću vam pričati, ali isto ću dole napisati kako možemo da pomognemo tom svešteniku, zato što će to da ostane iza nas. I to će nam se beležiti da smo učinili u životu. 1 evro za VDS i 1 evro za obnovu ove crkve. I moj predlog je da kupite u Zlakus i selu ovo što je od mlevenog kamena, što nema nigde u Evropi, da jedete koprvu sa kajmakom i pasuljem, pošto je božanstveno, da jaja farbate u crveno, to je naša tradicija. I od ovog časa, jednog jedinog časa u srpskoj tradicije, dovoljno. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.